pravosuđe. Kako bih rekao, vi pominjate malo pre tužilaštvo, ja ne znam za situaciju da se neko šeta s 300.000 evra u rancu, a pritom otac ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića, i da nikoga to ne zanima kad je u pitanju pravosuđe. Pa se onda otkrije, kako bi, ja sam u Francuskoj deo života proveo i tamo sam počeo da radim na fakultetu i održim vežbe iz ustavnog prava. Tamo su predsjednici, bivši, bili u policiji saslušavani po 7, 8, 10, 15 sati. Sarkozy je bio na saslušanju zbog finansiranja iz Libije i tako dalje, odnosno navoda da je finansirana od strane Gaddafija. Pa to i Chirac imao afere, dakle, tamo ni predsjednici nisu van domašaja pravde, koja tamo također nije savršena, ali kud i kamo bolje funkcioniše nego ovo što mi imamo ovde, a ovde manje više ne postoji. Pomenuli ste doktorat. Ja očekujem, ja ću prvi se zalagati sa to, pa me u tom kontekstu vratno neće biti više u medijima, a ću to reći na ovaj način, pošto Aleksandar Vučić stalo pominje Nemačku i Angelu Merkel. Onda, a stalo se priča o Evropskoj uniji. Ajde se onda povedite tim primjerom Nemačke gdje je ministarka dala ostavku kad je uhvaćena u plagijatu doktorata. Da. Ako ovo zaista bude tako, a ja ga nisam čitao niti planiran, nema vremena se bavim time, ali verujem ljudima koji su tu podrobno analizirali. Svako ima pravo na pretpostavku nevinosti, ali bit će tu neke komisije, već je neki dokazni materijal predstavljen. Ako je to tako, ja ću prvi pozvati javno, ali na ovaj lep način, kulturan i krajnje logički skladan, da se prateći primer Nemačke, mada mislim da i da nema Nemačke, to bi mi sami morali da uradimo, da gospodin Siniša Mali mora da da ostavku i da se pozove na ostavku. Ali sad to su sve pojavni oblici ludila, koje traje dugo, i kažem, ajde da pokušamo i da razmislimo kako ćemo sistem da promenimo. Zašto mi već malo dosađuje pitanje bojkota? Jer je to pitanje taktike. Neko će bojkotovati, možda i mi, možda ne. Neko će svakako izaći. Ja, Stamatović je već najavio na Pinku, da će Milan Stamatović da će izaći na izbore. Na lokalu, onda je rekao, a kako se ponaša na lokalu, tako ću i na Republici. U redu, legitimno za mene. Ja isto razmišljam o izlasku i kako imam rezerve prema bojkotu, ja sam bliži tome. Naravno, vidjet ćemo kakva će biti situacija, da ćemo se juriti po ulicama, šta će do tada se desi. Verujte mi, ali ostaje pitanje. I to sad, evo, sad kad sedimo ovde zajedno, nismo se dogovorili, ma da se mi srećemo u kraju, blizu živimo. Ostaje to pitanje. Nije to dan posle bojkota, sad ja stvarno ne vidim da li ćemo uspeti bojkotom bilo šta da promenimo. Legitimitet ne dajemo na kraju mi. On će ostati bez nekog legitimiteta ako bojkot uspe. Ali dok Zapad, taj koji mu da taj pečat legitimnosti, ništa se neće promijeniti, osim da imamo snage da napravimo na ulici, prevrete gruba reč, a da pritiskom sa ulice ubrzamo...